Maturanti Staropazovačke gimnazije i ekonomsko-trgovinske škole prilikom posete 12. sajmu obrazovanja Putokazi u Novom Sadu, gde su izlagale mnoge visokoškolske ustanove, mogli su nešto više da saznaju o fakultetima koje žele da upišu. Značilo mi je zato što još uvek želim da iskristališem koji fakultet ću upisati i s obzirom da sam u sferi psihologije, puno mi je pomoglo i studenti koji su tamo bili, bili su veoma voljni da odgovaraju na naša pitanja. Svakako bih ostao u oblasti ekonomije, tako da gledao sam tu ekonomski fakultet Subotica i dosta privatnih fakulteta je bilo i prosto tu sam razgovarao sa nekim studentima šta i kako to funkcioniše. Pored ponude visokih škola i fakulteta, održan je i sastanak predstavnika učeničkih parlamenata i škola u Vojvodini. Na tom sastanku obrađivali smo dve teme, to je školske uniforme da ili ne i temu vršnjačko nasilje. U okviru tog sastanka imala sam priliku da vidim mišljenje drugih škola, da saznam kako u drugim školima razmišljaju o datim temama. U vreme trajanja sajma organizovane su i stručne tribine za nastavnike koje su se odnosile na unapređenje obrazovnog sistema, a jedna od njih je i o novim metodama u nastavi srpskog jezika i književnosti. Te nastavne metode se pre svega odnose na upotrebu informaciono-komunikacionih tehnologija u nastavi, dakle da se koriste informatički alati kako bi edukacija bila bolja, kako bi učenicima bilo zanimljivije. Usledilo je i predstavljanje škola koje su već krenule po oglednom modelu dualnog obrazovanja za određene profile koji bi uskoro trebalo da zaživi i u ekonomsko-trgovinskoj školi. Ono što ima naša škola, a što će biti, da kažem, u dualu je trgovina, odnosno trgovac. Za sad je jedino trgovačka škola u Beogradu krenula ogledno sa dualnim obrazovanjem za taj profil. Na sajam iz gimnazije išlo je 46, a iz ekonomsko-trgovinske škole 47 učenika zajedno sa profesorima i odeljenskim starešinama. Autobuski prevoz do Novog Sada i posetu sajmu je finansirao Pokrajinski sekretarijat za obrazovanje propise upravu i nacionalne manjine, nacionalne zajednice.